Radnici Partizana nisu primili plate punih 8 godina, a zdravstveno i penzijsko osiguranje nije im uplaćivano 5 godina, zbog čega najstariji radnici ne mogu da odu u penziju. Radnicima Partizana po osnovu neisplaćenih zarada poslodavac duguje 185 miliona dinara. Plate, kažu, nisu primali poslednjih 8 godina, a zbog nepovezanog radnog staža pojedini zaposleni ne mogu ni u penziju. Zato štrajkuju skoro 2 meseca, pa su pomoć zatražili i od gradonačelnika Kragujevca. Ili će uplatiti momentalno radni staž, znači za sve 120 ljudi koje je sad u radu, ili stečaj. Zaposleni tvrde da je u periodu između 2 privatizacije nezakonito otuđeno i zemljište preduzeća. Iako je rasprava sa gradonačelnikom Stevanovićem iza zatvorenih vrata bila žučna, radnici u štrajku kažu da su dobili podršku. Organizujući jedan sastanak ovde gde će biti prisutni predstavnici policije, dakle privrednog kriminala, i predstavnici Agencije za privatizaciju i ljudi iz jednog suda, iz drugog suda, i iz Poreske uprave, i iz Akcijskog fonda, dakle svi oni ljudi, vlasnici sadašnji, koji mogu da daju odgovor na pitanja koje oni budu postavljali. Oni će da ta pitanja baš onako na pravi način formulišu i mislim da ćemo doći do nekih odgovora. Radnici Partizana ističu da neće odustati od svojih zahteva jer im od njih zavisi egzistencija. Očekujemo naše zarade i naše dugovanja koje nam duguju. Duguju nam 5 godina radnog staža i dugovanja. Imam 40 godina i 8 meseci sam prošao, znači penziju, i nemam pravo da odem još u penziju. Dugujem i za struju, dugujem za vodu, dugujem sve. Mi nismo protiv rada, mi želimo samo da se isplati naše zaostale isplate i da nam se poveže radni staž. Novi sastanak radnika u štrajku sa predstavnicima nadležnih državnih institucija, prema rečima gradonačelnika Kragujevca, biće organizovan u utorak ili četvrtak.